Ovi ljudi ovde danas su pružili podršku, ne meni. Pružili su podršku jednoj vrednosti koja se zove sloboda. Zbog slobode, zbog slobodnog društva, kome treba da težimo, da se politički progon u ovoj državi ne bi više dešavao. Hvala. Ja vas podsjećam da je tada predsednik Republike, iako on za to uopšte nije nadležan, rekao da su protesti slobodni i da se mogu slobodno održavati. Sada, međutim, je očigledno da se zloupotrebljava pravosuđe, a podsjećam vas da su nedavno objavljeni i amandmani na Ustav koji se tiču pravosuđa, koji stavljaju pravosuđe još više u podređen položaj u odnosu na izvršne vlasti i prosto sam došla da se osvedočim i otići ću u sudnicu zajedno sa kolegama, zato što je suđenje javno, da prosto vidim kako teče ovaj sudski postupak. Do sada su bili saslušavani samo okrivljeni, nažalost okrivljeni zbog onoga što su izjavili ili samo zbog toga što su se pridružili jednom protestu i nijedno rešenje drugo o izvođenju dokaza nije bilo doneseno. Taj postupak teče nekako šematski za svakog okrivljenog na isti način, kao da su se dogovorili šta treba i šta ne treba da rade. Hvala lepo. Živimo u zemlji u kojoj se mladim ljudima koji su se drznuli da izraze svoje mišljenje i svoj stav u odnosu na slobodu koju više nemamo, u zemlji u kojoj se njima sudi, a u isto vreme ne znamo ko je rušio Savamali, ne znamo ko je ubio Olivera Ivanovića, ne znamo ko ubija po Beoradu, niti znamo ko preplaćuje novogodišnje jelke. Današnji skup je podrška pre svega mladosti, i to onoj mladosti koja je odlučila da ostane u Srbiji i da se bori za bolju i slobodnu Srbiju. Dajemo podršku svim građanima i pozivamo sve građane da 4. marta oslobodimo Srbiju i od straha i da svi imaju pravo da iskažu svoje mišljenje javno, a ne da se plaše i da čekaju ovakva suđenja. Ljubo došao? Pa ne, ne, Ljubo neće dođe, ja mislim. Nije primio poziv. Nije primio poziv. Ljudi koji su odgovorni, što danas studenti idu na sud, ako se mi išta budemo pitali o ovoj državi, neće biti u situaciji da odlučuju bilo čije sudbi. Ovo je sramota, naravno, ali istovremeno pokazuje da neće građani odustati od ovog, upravo suprotno, bit će sve jači i poslednji jedan od poslednjih puta kažem ove vlasti dozvolite građanima da slobodno odluče, nemojte građane terati da na bilo koji drugi način koristeći svoja prava traže slobodu u Srbiji. Mi sigurno nećemo odustati. Nas vrlo uskoro čekaju izbori, a ova vlast vrlo klimavo stoji na njima. Mi smo sigurni da će oni pokušati malverzacije koje su činili kada su predsjednički izbori bili u pitanju. I baš sad koristim priliku da im poručim da se potrude da to ne rade. Zato što ono što se desilo u aprilu, desit će se i ove godine u martu. '92. godine, dođu ljudi kod nas na studentski protest, državne bezbednosti, i kažu, mi smo došli ovde samo vas da čuvamo, mi ćemo biti na tim mestima, ako nešto treba nam se javiti. I sve vreme stoje, studentkinje nose sendviče, kafu i tako dalje, oni stoje, čuvaju nas da ne bi neka budala vrta među studente napio problem. E viš, to je ta nedemokratska 91. i 92. A ovo je sad demokratska 2016. Da, pa reći da nas na terenu ništa nije govorilo da će ovo da se desi. Mi znamo da je policija bila tu i sve je izgledalo upravo tako, ali onda se desilo i ovo. Ona uvijek je govorio slobodno da je moj trebate, baš možete. Da, mi mislili to tako treba, on je rekao da to radi. Ajde, čuje se ti nama. Hvala. Da. Ajde, vidimo se. Ćao. Ti odnosno, nemoj da otiši prego si ušla, da. Ako treba nešto, ti nas zove, lako će ovdje doći. Hvala.